Gde smo to mi? Pa to je novi izazov. Ćao! Wow, kako veliki gumeni meda. Što? A ja sam dobila flašu sa nekim slakišom. Unutra je nešto baš ukusno. Hajde da vidimo. Wow, kako lepo izgleda. Hoću što pre da probam. To je jako ukusno. Super! A sad ću pojesti roze bombone. Mija, šta čekaš? Hajde! Dobro. Joj, kako si sladak. I baš ukusan. O, imam ideju. Šta? Polako. Sad će biti zanimljivo. Gledaj. Prvo odvajam glavu. Jadan meda. Tako je. Gotovo. A sad će mi trebati malo vatre. Sad ću istopiti ovaj žele. O, da, uspela sam. A sada uzimam slamčicu. I vreme da uživam. O, to je jako dobro. Oduševljena sam. Baš mi se sviđa. Divno. Jao, izgleda da sam preterala. Ups. O, ne, odbijam da jedem to. O, neću ni ja. Hajde, Mandy, ti si prva. Ne, ti si. Ti. Dobro, ja ću da budem prva. Nešto neće. Hej, daj mi to. Ja ću da ti pomognem. Izvoli. Ne. O, čekaj. Ovo je ukusno. Da, hoću još. Daj mi. Hajde, popij sve to. Gotovo. Šta? Nešto nije u redu. Prošlo je. Čekajte, a gde je Mandy? Mandy, gde si? Hej, izlazi odavde. Hajde, počni da jedeš to. Pa dobro, pogledaj šta imam. Wow. Ne, jedi to. Jo, dobro, nemam izbora. Šta da se radi? Moram pojesti to. Plašim se. Za sad je sve u redu. To je čak i ukusno, znate? Dobro je, znači mogu pojesti više. Uopšte nisam očekivala da će biti ovoliko ukusno. Super! Sviđa mi se. O, da. Super! Ups, čekajte, nešto nije u redu. Dođi ovamo brže. Hajde. Idi u frižider. Jel ti bolje? O, da, super. Joj. Pa neka je. Super! Imala sam sreće. Ovo je ukusno. Mogu li ja da počnem? Hvala. Hoću što pre da vidim šta sam dobio. O, roze čips. Nikad nisam jeo takav. O, da. To je baš hrskavo i ukusno. Cool. Poješću sve do kraja. Sad ću izvaditi sve. O, gledaj kakve kanđe imam. Da, to je baš dobro. A što? Nema više. Pa dobro, ajde Britney. Okej, sad je moj red. Otvaram. Wow, kakva lepota. Ja obožavam žutu boju. Dakle, sad ću što pre probati pače. Da, to je divno. Baš mi se sviđa. Može i balon da se naduva. Gledajte. To je tako zabavno. Super. Dakle, nastavit ću da jedem. Wow. Koliko će žvake stati u nju, pitam se. Još malo i još malo. A sada pravim balon. O, cool. Britney. Gde ćeš? Britney, držim te. Tvoja cipela. O, ne. Ups, padam.
Stisni! Ustaj brže! A šta je to bilo? Pomoći ću ti! Eto, izvoli, ovo je tvoje! Ojoj. Da, cool! Biće zabavno! I ja sam imao sreće, super! Mogu li ja da počnem? Ne, ja ću biti prvi! Otvaram! Wow, ove bombone su baš cool! Hoću da ih probam! Cool! Znate šta? Uradit ću nešto zanimljivo! Sipat ću sve bombone u flašu! Da, tako je! Odlično! A sada, tajni sastojak! Evo ga! Napunit ću flašu slatkim sirupom! Da, to je to! Ovo mi više neće trebati! Sada stavljam poklopac i... gotovo! Šta to radiš? Trenutak! Vidiš šta imam? To je mali zamrzivač! Stavljam flašu unutra i čekam! Dakle... Koliko još da se čeka? Skloni se! To je to! Može da se vadi! Odlično! A sada otvaram i stiskam žele! Pogledaj kako dobro izgleda! A ukus je još bolji! Nastavit ću da jedem! Wow! Kako privlačno jede! To je fantastično! Da! A sada ja, jel da? Cool! Yes. Otvorit ću ovu kesu. Hoću što pre da probam. To su pucketave bombone ekstra. Sviđa mi se. Jo! Sad će biti vatromet. O, da. Hoću da sipam što više. O ne, sad će nešto biti! Dakle, a sada vatromet. O, jo, nešto nije u redu. Sad ću eksplodirati. Moram nešto da uradim, znam! Ova kanta će mi pomoći! Eto ti! To je bilo moćno. Svidalo mi se. Wow! Wow. Cool! Mija, mogu li ja da počnem? Super! Kakvo lepo jaje! Čekajte, unutra ima nešto? Sad ću probati. Wow, to je prelepo! Šta? Evo, fila. Da! Kako slatko! Skloni ruke! To je moja igračka! Obožavam Labubu! Preslatko! Pa dobro. I ja imam nešto zanimljivo ovdje. Dakle, ubacujem novčić i okrećem. Da, sada može da se jede. Napravit ću balon. Tačno, imam ideju. Treba mi fen. Evo ga. I stopit ću sve ove bombone. Da, cool. A sada ubacujem novčić i okrećem. Kakva lepota. Uzimam slamčicu. I uživam. Divno. Šta to ona radi? Oho! Pa dobro. Neverovatno! Blago meni. Cool! I ja sam imao sreće! Jack, ja ću da počnem. Okej. Baš me zanima da probam to. Super. Imam ideju. Šta se dešava? Smiri se. Sad ću ti sve pokazati. Gledaj kakvu focu imam. Dakle, ubacujem vunu u čašu. Istopila se, super. A sada treba sve dobro promešati. Odlično. Sada mogu da popijem sve to. Kakva slatka i ukusna voda. Svaka čast. Uspela sam. Eto, hajde, sad si ti na redu. Da. Šta da radim? Ideja. Gledaj šta imam.
Što je to? Sad ćeš vidjeti. Dakle, stavljam kolač i bacam. Uhvatio sam. O, bravo, bravo! Gledaj još. Ubacujem i... Juj. Nisam uspeo. To je smešno. Meni uopšte nije smešno. Jel tako? Ma da, Jack, šta ti je?